izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Psi i mačke su često izloženi opasnosti od trovanja na ulici. A koji su to simptomi, preventivne mere, ali i kako ekipa iz javno-komunalnog preduzeća Veterina Beograd sanira ovaj problem? Otkrio nam je direktor ove ustanove, Budimir Grubić. Danas govorimo o jednoj veoma važnoj temi, a to je bacanje otrova koje, da kažemo, najviše utiče na naše ljubimce. Pa mene interesuje koji su to simptomi koje mi možemo prvo primetiti kod našeg psa ili mačke kada znamo da je otrovan? Pa prvo ne utiče nego ubija. Simptomi su rigorozni, oni su toliko snažni da je jako teško ne prepoznati ih. Prvo, oni nastupaju naglo. 15-20 sekundi do 20 minuta maksimalno kreće stravično povraćanje. Često se događa da se gubi tlo pod nogama, izuzetno visoka temperatura i to su simptomi koji ukazuju na to da se iz tog momenta mora reagovati, odnosno psa odvesti kod doktora veterine da preduzme korake. Koje je to vreme da bi doktor mogao da reaguje i pomogne psu koji je otrovan? Zavisi od količine od pojedenog otrova, zavisi od veličine psa, zavisi od vrste psa, zavisi od godišnjeg doba i naravno zavisi od toga koliko pas ima toleranciju na takvu vrstu hemijskog nadražaja. Uobičajeno je da pola sata, 40 minuta je neko vreme kada reakcija nikada se ne može reći da je pravovremena. Nikada se ne zna ishod, nažalost, pogotovo ne kod organofosfata, oni to zovu žuti prah. Tu se temperatura povišava, ona odlazi na 42, 43, 44 stepena, gde se preduzima jedna vrlo kombinovana metoda. To je pokušaj da se izbaci maksimalna količina otrova koja je još uvek u želucu, a s druge strane da se sa antidotom da se da ledena infuzija da bi se ta temperatura spustila i da bi zapravo metabolizam bilo šta učinio kao početak bilo koje vrste oporavka. Recite nam, koje su to preventivne mere koje vlasnik psa može da preduzme da se njegov pas ne otruje? Jel postoji preventivna mera? Kako da ne? Naravno da postoji preventivna mera da naučite psa da na ulici ne jede ništa, da od nepoznatih ljudi ne uzima ništa. Tako učimo decu i psa uopšte nije teško naučiti. Kako se to radi? Ima puno metoda, naravno. Imate dvojak način, odnosno dva pristupa. Jedan je lični, a drugi je trenerski. Trenerski košta i podrazumeva odvođenje psa kod trenera na dresuru i sve ostalo. A ovaj lični je da se primene te čuvene metode da nekoga izaberemo koga pas ne zna, da mu ponudi nešto što pas voli, a naravno u tom obično se stavlja onaj Runghoffov induktor, a to je proizvodnja one izuzetno male struje, ali visokog napona, koja samo protrese. Neko stavlja ljutu papriku i tako dalje. Mislim, ima tu izuzetan dijapazon različitih metoda na kojima se može pas naučiti. To se mački nikada ne može dogoditi. Mačka ni mrtva ne bi u tom smislu uzela bilo šta sa ulice što je njoj sumnjivo. Psi su malo naivniji i često se zapravo, najčešće se i događa da se zapravo da imamo otrovane pse, a ne otrovane mačke. Ja za svoj životni vek u veterini, za 40 godina koliko radim, jedan jedini put sam video otrovanu mačku, ali ta otrovana mačka je izgleda bila namerno otrovana. Mislim, stvarno fizički je gurano usta da pojede otrov. Evo sad kažete namerno. Da li zaista postoje ljudi koji namerno žele da otruju psa, mačku? Ja bih volio da ne postoje, ali
znate, šta mislite, ako vi nađete na, evo, imali smo 19 prijava od početka godine, ako vi nađete 19 puta, znate, jednom da nađete, dva puta da nađete, ili recimo pet puta da nađete, pa da kažete nekom je ispalo, dogodilo se, pojavilo se, što nije realno ni to, nikome nemate pravo da oduzmete život. Nemate pravo ni da pokušate da oduzmete život. A nekom nemoćnom, naivnom, predobrom nečem što vas bilo gde, bilo kada dočeka mahanjem repa i da vam lizne ruku zbog toga što vas voli po prirodi stvari, jer voli ljude, pa da otrujete nešto tako, reči nemam. Kako sanirati otrov koji je bačen negde? Pa on se svakako sakupi odmah sa lica mesta. Znate, pored toga što vi otrujete psa, to se uglavnom baca po parkovima, po delovima gde kao navodno idu psi i to, ali tu idu i deca. Zamislite, znači, bez ikakve namere moje lične, da upoređujem život deteta sa životom psa. Mislim, on očigledno nije razmišljao ni o tome da se deca tu. Zamislite koliko daleko taj prosto izopačeni mozak može da ide daleko, da mu ne padne na pamet da može i dete da se otruje. To je svakako, nije za svaku osudu, ja ne znam, postoji svakako i krivični zakon koji takve ljude tereti, goni i ja se iskreno nadam, jako je teško dokazati ko je spustio, ali s obzirom da sad već imamo jako puno kamera, da su kamere sada gotovo na svakom mestu, mislim da uskoro, odnosno čak i sada već, nikom više neće padati na pamet da, ni da, da proba da spusti, jer svako ko spusti nešto, on će biti priveden i jako lako će se dokazati. Prisustvo otrova svakog je održivo od 7, 8, 10, 12 dana do skoro mesec. Vi ne možete da uklonite sa ruku kao barut. Apsolutno dokazivo. Mi obaveštamo, kako bi rekli, vanredne situacije koje imaju ekipe za tako nešto. Naravno, mislim, i mi smo tu, nikada mi ne čekamo da se neko dođe da umesto nas, ali fizički ukloniti koliko god je moguće, saprati, dezinfikovati, zna se otprilike odmah koji je neki antidot ili posuti po tome i naravno od MUP-a, javnog tužilaštva i vanrednih situacija i uopšte svih ljudi koji se bave ili da sa tom problematikom su obavešteni iz tog momenta od naše strane. Šta kaže statistika od početka godine, koliko je bilo otrovanih pasa? Nažalost, se događa u prigradskim naseljima. Imali smo u Mladenovcu, imali smo u Surčinu, imali smo nešto, to nismo uspeli nikako da to Banjica i deo Banjice ka Voždovcu, onaj centralni deo Voždovca i naravno Medaković, gde opet mi otrov nismo našli, imali smo simptomatologiju otrova, ali otrov ne može da nestane bez obzira koliko ga pas pojede. Znači, on mora da bude negde tu. Drugo, pas kod te vrste otrova koji se tu dogodio, pas ne može da ode više od 20 metara, 30 metara.